treba sad svima, da ne znam, ja sam svima. Kako si nagovorila mamu da dođe, moraš se platili dobre pare. Šta radite? Ništa, evo, ješ, svetim se dobro. Da boli ovo? A boli me. A? Gdje si kraljice moja? Što si se zbunila, ljubičice? Jeli? Aj, ja spusti dole, te boli. Nema veze, neću. A? Gdje ti kako to? Ste? Pa ti je oteklo. Oteklo. A piješ nešto kad ti je boli? Pa, pa pijem, ne uvijek. A, nisi očekivao da će da uđe? Nisi. Kad sam vidio juče, da te nema, iznervirao sam. Vidjela sam. I odmah sam svikao. Što se nisi snimila? Gdje si ti, budajiću moja, mala? Jeli budavić, hoćeš da mi kažeš nešto? Hoćeš da mi kažeš nešto? Matkica? Hoćeš da mi kažeš? A? Hoćeš da mi kažeš nešto? Baš ćeš, nema. Nemoš. Šta je na ovo? Pa nema ništa, sve ko stano. Pozdravili su te mama i tata, to ti kažem, zabrinuli su se, svi smo se ono, otkinuli ono noć. Pa vidjeli kako ali dobro su. Sa... A da, kad se penješ, brate, po stolu, čovjek od 2.5 metra. Rekli su mi da manje psuješ. Tata tvoj je rekao, znaš već. Ma, brate, smanji. Pa mi sam ja pao što sam bio pijan. Dobro, gledala sam ja sve, znam sve. Kontrolirala se to tu. Tetka te pozdravila puno, sve super. Samo su mi svi rekli, ono, prestani psuješ, nemojem te da se kuneš, ono, toliko. A da, to ne mogu molim više te. Da objašnjavam. Znači, nemoj, molim te samo to da radiš, što sam ti rekla milion puta, ono, znači, ma, samo to sam to jednom radio, radiš. Neću više, molim te. Ne padam. Znači, ni u krunu, ni u koga, bolite uvo, šta god daje, znači, samo nemoj to da radiš, znači, to je najodvratnije. Kako je, šta je najodvratnije, napravi dobro. Napravi se od okomarca. Dobro, ne opreću se, okej, sve kulo. Šta radite još, kako ste? Dobro smo, ništa. Malo smo kod mame, malo smo u stanu. Molim se, čo? Šta je tamo s Petrovićem? Pa dovoljno je zatvoreno. Ovaj bio, sa Borisom s Petrovićem došli se. On ti poslao ovaj buks. Šta rade on? Otkud je on i on je šta? A pa da je dobio otkaz, pa smo se čuli. Znaš je rekao, rekao je Janju da ću da dobijem otkaz. Ovaj, i onda sam ih ja istimao to za ovu poruku, video, pošto nisam htjela da se snijem, rekao bolje mi je njih da istijam. Dobro. I, ove, i onda Karolić kao, deću, šta ću, rekao, ono, samo za njega, ono, kao ortacije i to. I onda on prihvatio i onda sam ih pokupila sve i u stanu i to tamo. I mene su molila, nisam htela. Ali zato što sam znala da će dođem ovdje. Ja, javili su već bili u Daviću. Mačkice! Ti, Budaj, otkad nismo bili zajedno, sjećaš? Hm? Tatama.